U nedelju dolazi poslednja kontrola iz Egipta, to je ljudi iz njihove uprave za karantin bilja. Oni će doći da postavite skladište, ovo sad više nije tema samo pšenica, nego imamo skladišni kapaciteti da su u kapacitetu da mogu da izdrže toliko količinu robe koja se traži iz Egipta. Egipat je najveći svetski kupac pšenice. Ako to odradimo kako treba, svoji pola miliona tona koje oni traže, mi smo napravili ozbiljan posao u vrednosti 80 miliona dolara za državu.